Tako. Pička. Kinez. Jaje. Dijanac. Tutnem ti ga tjubu. Pogledam samo... A da prekineš? Stella Rosa di Belgrado. Ups, nisam ja. Ko se... Tjubu. Pogledam samo... A da prekineš? Stella Rosa di Belgrado. Prekini bre. Prekini bre. Prekini bre. Geni bre. U pet bre, zašto nisam ja. Dosta bre, ne bre, mamicu ne bi u pičku, ono nenormalno bre. A da prekineš? Znači, još jedan, još četiri brate, nema mesi. O brate, kako sam moćan, ne bre, aj pogledaj, pogledaj kako je slika brate. Geni bre. Geni bre. U pet bre, zašto nisam ja. Dosta bre, ne bre, mamicu ne bi u pičku, ono nenormalno bre. A da prekineš? Sup, sup. Kada je YouTube ovo? Da. Sad evo čujem sam sebe. Uaaaa, ne mogu da veruj. Uuu, kakav igrač, brate, sam doveo. Uuu, kako igračina, Brazilac, brate. Idemo, bre. Šta je, bre, ovo koji kurac, bre, Simke? I šta je ovde zanimljivo, brate? Da, zato, pa nije, pa možeš ti da skineš. Kako? Pa, brate, ali onda ako ideš na desktop, vidi ti desktop, brate. Ej, jebika. Čekaj, jedan. Šta kažem? 5 sekundi delay. Pa tako nešto, zato što sam... A da, sad sam brojao, brate. E, ali čista slika, bukvalno ono. A, dobro je. Ba, da sad ne možeš da vidiš ovde, ono, šta ja znam. A sad ću, da skinem, koliko zauzima to, sad ću da vidim, brate. Šta? A taj Football Manager, brate. Football Manager, što bi da skidaš? A ne može da se nađe krek, to je problem. Kako ne može, ima krakova, nema ti fit girl, brate. Koja je to verzija, pogledaj kod tebe, brate. Čekaj, sad, kako da vidim sad? Skoro je izašao. Pa ova prva verzija. Evo ti, V19.1.1. Multiplayer još radi. Čekaj sam. Simke, a ti koliko si dao para? Šta sam uradio, brate, sad, gle ovo. Imaš, brate, da vidiš... Opcijama bi trebalo, informacije negde. Da, nego sam sad uradio, jebate.